Rešila sam da snimim singl. Imam više harizme nego 80% oni koji pevaju godinama. Ako upodem hit, vidjet ćete kako ću karijeru napraviti, kaže reality zvezda. Miljana Kulić odlučila je da se oproba u muzičkim vodama i već je odabrala tim koji će joj raditi prvi singl. Po njenoj želji, tekst će pisati Marina Tucaković, dok bi voljela da aranžman uradi hitmaker Dragan Stojković-Bosanac. Period između učešća u 2 sezone Parova Miljana koristi da se odmori kako bi prikupila dovoljno energije za buran period koji očekuje, ali priprema jedno iznenađenje za obožavalce. Rešila sam da snimim singl. Mojim fanovima se mnogo dopada kako ja na specifičan način pevam pesme. To su mogli da vide u realitiju, pa sam zato već rešila da ih obradujem. Već sam počela sa pripremama za snimanje pesme. Tekst će pisati najvjerovatnije Marina Tucaković. Ona je naš najbolji tekstopisac i logično je da sam se odlučila za nju. Problem su mi aranžman i muzika, pa sam zato planirala da zamolim gospodina Bosanca da mi on pomogne oko toga. Znam da je on uradio mnogo pesama koje su veliki hitovi, pa ne sumnjam da će meni napraviti jedan hit. Evo, iskoristit ću ovu priliku da mu javno ponudim saradnju, kaže Miljana. Konkurencija na estradi uopšte ne plaši. Kad mogu svi, što ne bih i ja. Imam više harizme nego 80% onih koje pevaju godinama. Ako ubodem hit, vidjet ćete kako ću karijeru napraviti. Nadam se da će Marina i Bosanac u tandemu napraviti dobru pesmu za mene, rekla je Miljana.